primenjeno zavođenje. A sada da vidimo šta imaju takmičari da kažu na ovu temu. Zamolit ćemo naravno majku prirodu da zavrti globus, da vidimo ko će od Srbijanaca dobiti priliku da kaže par reči u ime svoje skupine, da iznese neke kvalitete, prednosti i to. Majka, zavrtite globus. Molim vas da vidimo na kom će se broju to zaustaviti. O, broj 7 i to mlađani momak neki. Ajmo aplauz za našeg čoveka. Pa šta ćeš ti da kažeš? Izvoli, predstavi se. Zdravo, zdravo. Ja sam Filip Pančić, imam 18 godina i predstavljam Srbiju! Svaka čast. Mladci, dobra energija, evo. U Srbiji sve uspeva, a u Crnoj Gori samo kamenje. Još da dodam, pošto su sad naši Crnogorci ovoliko veliki. Crna Gora je toliko velika da na njoj ne može ni mali fudbal da se igra. Dobro. Simpatično momčad sa moje desne strane reaguju na ovog mladog momka, dobro. A ja ću zamoliti majku prirodu da zavrti globus, da vidimo ko će iz crnogorskog tabora. Da vidimo. Mnogi bi tu svašta rekli. A, broj 6. Broj 6. Imali bi, evo mikrofona. Dobroveče, molim te, predstavi nam se. Ja sam Stevo Popović, Crnogorac iz Budve, imam 28 godina i branit ću i nadam se odbraniti stavove Crne Gore. Dobro, Stevo. Ajde, Stevo, reci mi ti, zašto misliš da su ovi momci bolji i po čemu to od onih preko puta? Prvo što bih naglasio, ja lično i sigurno svi momci iz ekipe i uopšte Crnogorci, jeste to da smo ponosni na svoju herojsku prošlost. Naravno. I da je rijetko takvo viteštvo u današnje vreme imati, je li to tačno? Pored toga što smo ponosni, volimo dobro i da pojedemo. Ako ima ko da skuva, tako da najbolji pršut i sir možete naći na Njegušima. Da, dame, da. Na svojoj desnoj strani vidim jako puno zgodnih djevojaka, prelijepih dama u srednjim godinama, a mnogi od njih možda nekad misle da smo mi možda malo prepotentni. Ali to je genetski problem. Mi smo najvisočija nacija u Evropi i jednostavno genetski gledamo sa visine sve. To možda samo... Pored toga što smo veliki ljubavnici, veliki smo i džentlmeni. Možda samo tako izgleda sa visine. Da, dakle, dame, budite sigurne kad ste u društvu ovakvih momaka. Hvala. A, imaš još? Imam još po nešto. Ajde. Ovako, poznato je da u Crnoj Gori supruge uživaju. Tako da bih poručio svim djevojkama da smo spremni na sve. Pa, ponuda je otvorena, Stevo. Hvala. Ja mogu samo, pošto je to, ima jedan vic koji objašnjava taj odnos kad već se nudi ženama, kada u ranu zoru, negde oko 4:30-5, negde u Vrletima, gore, kuca neko na vrata kod prijatelja, on otvara, kad žena, Crnogorka, vuče konja, bosa po kamenju, a muškarac, muž, spava. I kaže, pa gde si ti krenuo, druže, pita muškarac, ja kaže, ništa me ne pita, ja vodim ženu kod doktora. Znači, to je bio moj omiljeni, što se žena tiče. Malo da odbranimo, ali nema veze. Dobro, a evo vidjet ćemo sad ovaj tvoj vic. Morao sam malo da pomogam mladi, 18 godina, ne može se suprotstaviti. Ajmo dame. Tastere u ruke, da vidimo. Ko je bolje odbranio stavove? Ko je bolje bio na početku? Tako je. Ko je bio konkretniji, tačniji, ko vam se srcu približio više,
Srbijanci, pod B Crnogorci, tastere u ruke, 3, 4, sad! Dobro, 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 dobro. 84 Srbija, 66 Crna Gora, što je ogroman uspeh, s obzirom da je prva igra i da su ovi momci na domaćem Ali terenu. odlično, svaka čast. Pa normal. I vidjet ćemo već u sljedećoj igri kako ćemo se pokazati, pošto ovdje će da bude žestoko. Ovdje će Ovo će bude žestoko. Ovdje je jedna od vrlina obe ove skupine, a to je pevanje. Jao, jes. Na skupovima kad se da zapijemo, kad se zagremo, kad Sad ćemo krenu. vidjeti ko će bolje pevati. Veseli mikrofoni. Tadam! Evo prave poslastice u večerašnjem Darwinu. Veseli mikrofoni su pred vama, dame i vi kraj malih ekrana. Obe skupine fenomenalno pevaju. Dame, ne bio vam ja u koži, ali morat ćete da odlučite. Prvo će pevati ova viša ekipa iz Crne Gore. Dobro večer, predstavite nam se. Ja sam Saša Borozan iz Lovćenca. Dobro večer, Saša. Dobro večer, ja sam Blažo Jabučan iz Budve. Blažo i na kraju? I na kraju Đorđe Đurović sa Cetinja. Imaju li ti momci podršku, ne čujem. Mikrofon je vaš. Preko mosta na Morači moj se korak samo čuje, kao da nam noćas kasno stari zlotar burme kuje. Ej, mostovi na Morači, vi spajate rastavljene. Recite mi da li će sudba sastaviti nju i mene. Ej, mostovi na Morači, vi spajate rastavljene. Recite mi da li će sudba sastaviti nju i mene. Pomaže voda majko sa korita Ivanova, lijek su mi stara moja, medna usta Jovanova. Leti, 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 bijeli golube, iznad moje Podgorice. Leti, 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 bijeli golube, iznad moje Podgorice. Pozdravi mi tamo voljenu Draganu, što mi sama samuje. Pozdravi mi tamo voljenu Draganu, što mi sama samuje. Kada budeš iznad lijepog Cetinja, što s Lovćenom druguje.